Miloš Đorđević sa svojom porodicom živi u selu Kravlja kod Niša i bavi se poljoprivredom, pre svega stočarstvom. Miloš se dugi niz godina bavi poljoprivredom, a obrađuje oko 40 hektara zemlje. 22 hektara je u vlasništvu, a ostalo uzima u zakup. Iako je mlad i ima porodicu, on planira da ostane i nastavi život na selu, odakle potiču njegovi koreni. Ja sam od malih nogu odrastao, znači, u selu, volim to da radim. To me nekako privlači ovde, rodni kraj, mesto, i planiram i da povećam i da si ostanem da se bavim dalje čime sam se bavio. Njegovi naslednici, dva sina i ćerka, prihvataju život na selu i pomažu svom ocu u poslu u poljoprivredi, te je opravdano kada kaže da svoje gazdinstvo za 5 godina vidi kao najjače u selu. Pa moje gazdinstvo vidim za 5 godina kao jedno, ovdje u ovom kraju mogu reći slobodno, znači jedno od najjačih domaćinstva, pošto imam i moje dve male dece, znači, muške dece, mislim, pre svega imam i devojčicu, ali oni prihvatili su taj posao koji se ja bavim, pomažu mi u tome, daju mi volju da radim dalje i mislim da će da kroz 5 godina imati jedno veliko i lepo domaćinstvo i mogu reći ovako, znači, izuzetno jako i temeljno domaćinstvo, stabilno ovog mesta. U štali Đorđevića nalaze se muzne krave, priplodne junice kao i telad. Miloš dodaje da je štala napravljena po savremenim standardima te da za gajanje stoke ima dobre uslove. U stočnom fondu trenutno se nalazim, imam 13 muznih krava, mleko predajem, znači, i mleku, imam nekde oko 6000 litara mesečno, imam, znači, priplodne junice koje sam ostavio za podmladak, imam male teliće koje sam za budućnosti stavio za par godina, znači, da dostignem ono što želim. Napravio sam modernu i lepu štalu, znači, što bi se reklo, za današnje, znači, uslove za držanje i izmuzišta i muže i sve ono što je potrebno za predaju mleka. Pa cena mleka sve zavisi od litraži mleka i kvalitetu mleka, negde oko prosječno 35 dinara. Na to ide plus premija? I plus premija 7 dinara, tako sad zbog ove korone malo nešto niže, ali uklapamo se na 35 dinara otkupnu cenu. Đorđevići nemaju mogućnost za odlazak na odmor jer, kako nam je Miloš rekao, nema ko da ih zameni. U selu nedostaje radna snaga. Pa nemamo mogućnosti za odmor zato što nemamo, fali nam radna snaga u selu, jer nemamo mladih koji hoće da rade, niti oni stariji koji bi radili to. Znači, ostali smo mi, oni koji se bavimo time, znači, vezana stoka nas vezala 24 sata, tako da od odmora nemamo ništa. Tu smo gde smo, ali ishrana životinje mora biti i prepodne i popodne. Odemo tako do grada na izlete, ali to je sve jednodnevno i tako da bez ljudstva ništa ne možemo učiniti niti promeniti. Veoma problematična radna snaga, znači, i što bi se povećala poljoprivredna proizvodnja, znači, i obrada zemlje više bi se bila, ali nemamo radnu snagu, znači, ono koliko možemo, toliko radimo. Malo je ljudi ostalo u selu, a oni koji tu žive ne žele da se bave poljoprivredom, tako da, iako bi voleo da bude deo neke poljoprivredne zadruge, Đorđević to ne može. Razmišljali smo više puta to i da napravimo i zadrugu i udruživanju, ali nemamo sa kim to da odradimo, jer mnogo smo malo ljudi ovde u ovom mestu, tako da ne žele da se bave poljoprivredom, oni koji mogu da radi da oni to nećeju, tako da u budućnosti vidjet ćemo šta će biti i kako. Dobro, uglavnom značaj udruživanja shvataš, da, jasan ti je da... I jasan mi, i ne može bez toga da se dalje poljoprivreda radi, znači, bez udruživanja i bez... Ljudstvo nema budućnost poljoprivrede. Đorđević planira proširenje proizvodnje, ali i nabavku dodatne mehanizacije, u čemu mu je ranije pomogla opština Crveni krst, sa kojom ima izuzetnu saradnju. Od sledeće godine planiram da ubacim još jedno 10 muznih krava i jedno par hektara, znači, da uzmem još u zakupu, znači, obradivog zemlješta, tako da sledeće godine malo proširim svoj proizvodni kapacitet i da bude malo onako modernije i savremenije za današnje shvatanje i danas. I neka nova mehanizacija da se nabavi ako može u globalu, znači, sa tim proširenjem da ide sve to u paketu. Kakvu pomoć opštine imaš? U opštini imamo izuzetno lepu saradnju sa opštinama i ljudi dolaze, znači, stručne službe, poljoprivredne službe, sarađujemo izuzetno, daju nam subvencije za nabavku nove poljoprivredne mehanizacije, uzimao sam, znači, par mašina, ljudi su korektni i po pitanju saradnje. Da, i planiram da, znači, sad izgradnju da dogradimo preko opštine jedno izmuzište, tamo zatvoren sistem muže, znači, to mi u planu ove godine preko opštine da uzmem i da odradim, pa će vidimo sad kako budemo mogli, šta se stigne. Radit ćemo. Znači, saradnja sa opštinom Crveni krst je... Crveni krst je u ekstra stanju, što bi se reklo. Hvalim ljudima, znači, na stručnoj pomoći i na stručnim savjetima. Stvarno, znači, nemamo problema sa opštinom Crveni krst.